Jovan Igić iz Zaječara, 22 godine. U timu produkcije Bio Panik u prvoj emisiji, pa ga Mili uzeo. Lažo, Lapsus Band, prva pesma. Dvojica drugara, prijatelja, kolege, saradnici, Gorani, mladi pioniri, sve zajedno, sve u jedan, su ovde došli da navijaju za njega. Stoje kao u živom, za sad, živom zidu, ne znam šta će s rukama, energiju šalju. Da vidimo kako ga je Mili pripremio. Zašto svojim i gubim tebi pripada? Osuđen da druge ljubim, tebe nikada. Ali da se opet rodi, živio bih da te volim. Često ne zaključam vrata, kao panućeš. Ko zna čija iz inata, negdje svanućeš. Da od nule život biram, birao bih da te imam. Rekla si mi, hej budalo, vjeruj mi bar malo. Rekla si mi, odlasi mi, srce mi je stalo. Pa sad živim, kao da mi fali pola tijela. Pola tijela, i lažo negdje cela. Za sad nema lapsusa po vama ili ima? Bravo, mislim, pevački lapsusa ili ima? Sad živim, kao da mi fali pola tijela, pola tijela, ti laža negdje cela. I vesela. Oni su za sada malo pozorišne varijante ovoj žiri, niti aplaudiraju, niti daju glasove. Mora da se pokrene malo, da vidimo kako će sa telom da iznese ovo. Drska žena plava, Joksimović Željko, autor, kompozitor i pevač pesme. Aha, Marija to prati na ovako virtualnom nekom instrumentu. Na majci mu piše Panik, jel? Da. Ali se ne vidi, to je bolje ispredne samo Ani da nešto obraća se, nema. Gledaš me, a ne smeš da mi priđeš, važan si. Kad zovem te da siđeš, da ti srce overi, da ti pamet pomeri, pa da svima kažem da si moja. A narav mi, čudna ovih dana, smeta mi, sve osim kosa plava, slomi me zavedi, sudbinu odredi, pa da svima kažem. Si moja drska žena prava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Hajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska žena prava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Dobro, Dragan Stojković voli ovo i sviđa mu se. Mili kao mentor, džuske igra, Viki malo u nekome ritmu, ali slabo pritiska da. Drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Hajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Dva glasa, tri, četiri, evo ga, četiri odjednom, četiri. I zato možemo zajedno da ugledamo da si osvojio četiri glasa, dakle odlaziš. Hvala. U baraž. Reci nam još jednom ko je pevao. Ja sam Jovan Igić, iz Zaječara sam i imam 22 godine. Da, predstavljaš produkciju večeras. Da li ste vežbali i radili? Radili smo, imali smo nekih komplikacija sa mojim programom, nebitno. U suštini radili smo dovoljno da ja budem zadovoljan, toliko mi je trebalo. Hvala. Dobro. I živi, mislim da je zadovoljno. Igiću, raširi taj kaput. Panik. Panik. Znači, u prvom kolu je bio panik. Bio je. Da. A sad četiri glasa, što se vidi da
Mentorstvo je prava stvar u Zvezdama Granda i mislim da su svi manje više takmičari napredovali što se tiče prve, odnosno druge emisije. Tako da, evo, imaš 1, 2, 3, 4, pa ajde Viki da čujemo, ona je malo zategla. Igiću, ti jesi napredovao, to je činjenica, ali mislim da je 4 možda malo previše za tebe večeras. Dobro, počašćen si, prvi si, neka, nek ti je sa srećom. Aha. Jer i da si dobio 3, svakako bi ti Sale rekao, ajde, idi. Sasvim u redu. Da, tako da nema problema. A šta nije valjalo? Mislim, kratili smo ti muke. Čekaj, šta nije valjalo? Da. Ozbiljno želiš da krenem da pričam šta nije valjalo? Nije za 6, ali za 4 ja mislim da jeste. Pa i to je to. Pa dobro, da li za 4 ili za 3, svakako zavisi po kojim kriterijumima gledamo razlika, i kako izvini, vidi, lažu je i bilo dobro, drska žena plava, pa meni se nije lično dopala. Dobro, ali lažu bilo dobro. Lažu je bila dobra, da. Pa to je već jedan veliki napredak u odnosu na panik. Napredak se desio, to sam rekla. Da, Ceco. Moji kriterijumi su visoki. Ja samim tim što... Visoki. Izvini. Što si dala glas, da. Molim? Šta si rekao, Sale? Nisam mislim da si htjela da kažeš samim tim što si dala glas. Pa što sam dala glas da se vidi taj napredak. Mi ne možemo da popamtimo ko je nula, ko je dvojka, naravno, ko je jedinica. Naravno. Imamo svi po jednog takvog u timu. I naravno da nam je to ogromna satisfakcija kada od, na primjer, panik kandidata ili sa jednim glasom, dva glasa, pa napravimo uspeh. To je svima nama satisfakcija. U svakom slučaju, mislim da je Mladić napredovao i ja sam ti dala glas. To je podrška. Samo da te podsjetim, Ceco, da. Mislim da ti kažem jednu stvar. To što vi ne možete da zapamtite ko je dobio panik i ovo ono. Marija zna 2017. godine u trećem krugu četvrti kandidat ko je bio. Evo sada je pitaš, ona zna sve živo i neživo. Ali... Ne, nužno ne znači da je normalno i prvenstveno zdravo, jer ja ne znam kuću sa tim informacijama. Pa ja ne znam da li dečko dobio panik, izvinjam se, ali ti si stvarno... Pa pišemo na majici, bre. Da, on nam je to dočarao na kraju krajeva. Kratak komentar, vidi se napredak, okej je bilo. Zaista je bilo okej. Ne bih da kvarim. To da. Đole. Čim je Zaječar, ja sam te zapamtio, žalio sam, ako se sećaš, što se u prvom krugu završilo tako kako jeste. Ogroman napredak. Pozdravi Zaječar i naravno meni se od svega najviše dopada taj outfit, taj kožni mantir, to je rock'n'roll priča, meni je to bombona. Vidi, ako hoćeš ti, Đole, da glas, ako prođeš i u trećem... Samo kožu na sebe i to je to. Pokloni mu taj mantil, Đole će ga vrlo... Nema potrebe, ne znam. Vrlo rado će ga nositi. Ne znam ni gde ću sa ovim kožnim mantilima koje imam, ali mislim da je to za mene malečko. Pa daj jedan novki. Da. Novka je dobila kožnu tašnu. Novka bi bila sa kožnom tašnom. Dobila je 50 eura od mene. Sad kožnu sa 50 eura i sa kožnim mantilom. Ozbiljan kriminalac u gledalištu. Tako. Ozbiljan kriminalac. Da. A da, dobro. I onda Ceca da je da one cipele od prošle emisije. One rokerke. Da. Razumeš? Čizmice. A Ana Bekuta onda već da ima spremljene štake kao što je imala za mene kad sam nogu škrljala i to je to. I onda da stavimo, onda Novkija stavimo jednu minđušu ovde u nos ovde. Novka. Ko bosanac. Kaže Novka i onda da idem luda ulicom. Ana. Momak je stvarno simpatičan i ima tu još da se radi, ali za ovaj krug, drugi po redu, ti i s obzirom na to da si bio paničar, sasvim je, mislim... Je li zaslužio 4 glasa? 4, ko kući? Mislim, zato što je Viki rekla 3, a ja volim... 4. 4, pa četiri. Naravno. Možda, ipak je Ana... Možda realnije, je zaslužio i više 3 glasa. Kako? Ja imam visoke kriterijume, žao mi je. Molim? Kažem da ja imam visoke kriterijume. Pa nemaš više kriterijume od Bekuta. Od kako ima firmu, ona sad odjednom ima visoke kriterijume. Pa naravno. Znaš, nema ona vremena misli, da se bavi. Ona misli da pare čine čovjeka. Ne, to ti misliš, bosanac, a ja imam visoke standarde, šta da radim? Visoke standarde, vidiš ti to, šta sam? Visoke kriterijume i visoke standarde. Ja nemam ni jednog, pa odlučit ću ja svoje kriterijume, upravo sam. Dobro, šta kaže? Gledaj, ovo je najbolje što sam čuo. Znači, ona misli da nameštaj čini čoveka. A ko je rekao to? Nisam čuo. Najbolje što sam čuo. Nije čovjeka, nego muzičara. Dobar si bio, dečko. Jovane,
Mnogo smo srećni, zadovoljni, da, super. Još vidim da je strah malo u tim pokretima bio prisutan. To moram da rešimo i bravo, bravo, bravo. Hvala, rešićemo. Dobro. Zadovoljan ti, zadovoljni tvoji mentori i deluje mi da ste na odličnom putu za dalje. A to dalje je večeras Baraž. Tako da potrudi se, imaćeš još jednu šansu pa da ostaneš u takmičenju. Hvala najlepše. To je to što se tiče Jovana Igića. Mi idemo dalje sa muzikom. Da vidimo ko će nam se sada ovde pojaviti. Da li će da osvetla obraz svog mentora, a da vidimo ko mentora se takođe radi.